Samo da komentarišem nešto na brzinu. O uspehu, o drugarima. Što više stariš, što manje drugara ćeš imati. Trebaš da budeš spreman za to. Ako si mlađi, ako si mlađa. Zato što kad si mlad, imate više stvari zajedničko. Igrate sport, isti razred, slična familija, te stvari. Kada počne da stariš, život počne da te deli sa drugim ljudima zbog uspeha, tipično, zbog tvog posla, sve i svašta. To je realnost, ta stvar mi se ne sviđa, ali to se desi zbog toga, zato što ako ti planiraš da budeš uspešna osoba, dobar čovek, da napreduješ u mnogo stvari u tvom životu, i sa parama, i sa vežbanjem, i sa humanitarnim stvarima, okay, ako ti imaš taj plan, ako je to tvoj cilj, ja to preporučujem, okay, ja to i pokušavam da radim sam, naravno, nećeš imati puno prijatelja. Nemoj da misliš da će svako da te voli i da ćeš imati puno prijatelja. Nećeš. Nećeš imati puno prijatelja. Zbog čega nećeš imati puno prijatelja? Zato što savete ćeš dobijati od ljudi ceo tvoj život. Ljudi koji nemaju biznis će ti davati savete o biznisu. Ljudi koji ne vežbaju ili ne izgledaju možda bolje od tebe će ti davati savet za teretanu, za vežbanje. Ljudi koji nisu u dobroj vezi će ti davati savet za vezu. Ljudi su puni saveta. Budi spreman na to. Ako se okreneš oko sebe, i ovo ti je realnost, ja ovo nisam izmislio, samo se okreni oko sebe, skoro niko nema ništa. Okay? Skoro niko nema ništa. Što se tiče dobra veza, zarada i dobar je čovek i fin i sve i svašta. Skoro niko. Ali to je tako, već znate, mali posto ljudi su uspešni u više od jedne kategorije u životu. Okay? Mali procenat ljudi su uspešni. Ako ti planiraš da budeš uspešna osoba u više stvari u tvom životu, ne samo da si napucan, ne samo da imaš pare, ne samo da si šta god u životu. Ako planiraš da si uspešan u više smisla, tako kaže, nećeš imati puno drugara. Okay? Nećeš imati puno drugara. Ljudi to ne vole. Samo budi spreman. Ja vam kažem surovu istinu. Nemojte da mislite jedan trenutak da ćete imati milion drugara. Imaćete milion ljudi oko vas koji se prave da su vaši drugari, ali im smetaju. Mislim, to im smeta. Smetaš im ti. Smeta im uspeh. Ali na kraju priče im smeta to što oni to nisu radili. Budi spreman na to, ali ja to preporučujem. I zbog čega bi ja preporučio da nemaš puno drugara? Zato što imaćeš mir. Imaćeš mir u svojoj duši. Ja to preporučujem. Imaćeš mir. Cilj je mir i sloboda. Okay? Meni je to sreća. Sad samo da se spremni na to. That's life. Pitajte bilo koga. Nema puno uspešnih ljudi na planeti, ima i puno, ali kad pogledaš celu planetu, nema baš puno uspešnih ljudi, ima milion razloga zbog čega nisu, nekad oni nisu ni krivi, ja u to 100% verujem. U mnogim slučajima i jesu, ali ljudi će vas često da lažu i da kažu da su srećni i da vas lažu. Žele više, neće nešto da urade ili nešto nisu uradili što si ti uradio i kažu ti da su srećni zato što onda to ponižava sve što ti radiš i ceo tvoj trud i da to ne važi zato što oni znaju šta su sreća. A kad oni znaju da šta je sreća, onda se njihov ego popne odavde do ovde i ovde se ego dobro osjeća. Okay? So, čim počnete bilo šta da radite, neko će da vam kaže šta će ti to, kada je dosta, šta je sreća, sve će lepo da vam objasne. Od kraja do početka šta je sreća, da bi bili isti kao njih ili gori. Dobrodošli na ovu planetu, tako to radi, nadam se da gurate i da to očekivate i da ste okej sa tim. Da ste okej sa tim, kad se to desi, sve je fino, slažem se, sreća, razumem te, verujem, isto, to jeste sreća, da, šta mi treba, ništa, samo će vapi, mi trebaju ništa, opušteno, popijemo nešto, to je jedina stvar koju mi treba, slažem se, to je moj odgovor uvek,
to je moj odgovor uvek. Ja da budem 1000% iskren. Nikad ne pričam o životu kad se družim, nikad ne pričam o ničemu. Zezam se i samo slušam. Ja razumem da ljudi nisu kao ja. Ja razumem da ljudi nisu kao ja. I ti ćeš morati da razumeš. I svako od vas je drugačiji. I svako od vas ima talenat. I ako ti počneš da koristiš taj talenat, ti ćeš biti drugačiji. Samo to da ti koristiš tvoj talenat, ti ćeš biti drugačiji. I ljudi te neće hteti da razumeju, niti će te razumeti. Okay? Kad se ja družim s ljudima, sve je lagano, brate. Sve je lagano, zato što, znaš, ima rezultat utakmice. Ima rezultat utakmice. Rezultat i stoji ovde. Čemu ja trebam da pričam? Tu je rezultat. Da svi ne možemo da pričamo, da samo gledamo šta ljudi rade, to bi bila divna stvar. I budite spremni na to. Volim vas, uživajte, radite. Ja sam se ovde snimio zato što je lepše nego da se snimam u moje kuhinji. Ali sad sam vežbao dva puta, radim ceo dan. I ovo je super i lepo, ali ne bih želao da bilo ko misli da mi ovo, znaš, Deda Mraz dao ili bilo šta od toga. Čujemo se.